Sabo, Kamer. ne mogu, internet me zeza. Što? Neće, čim kameru upalim, internet prekida. Pa šta konto? Kontam da počupam kablove. Konto, ti upalo tu kameru, pa da im ja ošteka, ali tebi ili ne šteka. Ouuu. Jel štekam? Ne Jel štekam? štekaš, dobro. Ne štekaš. Otkuda me pozoveš? Sjetio se i ti mene malo, a? Pa vidi vam da me čekaš. Da te čekam. Čekam te, ali tebe nema. Čekam. Pušim. Pušim i ja se zakrenim, šta ima? Ništa, evo, ajde reko da vidim, nisam dugo bila na TikToku, nekih 4 noći nisam se palila. Gde si, Dragane? Ko je taj Dragan? Dragan Jović. Odakle on? Odavde odakle sam i ja. Nemoj. Pa ja što te pobjedio sa ovo, kako možeš tako pita ko je? Joj, jesam dosadan čovjek meni. Ozbiljno. Kakve si ti naočare tu? Dedine, ovo su dedine, a ovo su babine. Koje ćeš men poklonit? Daću to mi je babine. Ajde, može. Te I tako. nekako mačkaste. Ajma i dolje nešto. Ja, to su mačkaste. Mala sam i ja svoje, čekaj da vidim gdje su. Verina. Gdje su moji džozluci? Ne znam. Ne mogu Ada stati je mrsko, ne mogu stati ražno. stavio Koje? Šta gledaš? silikon. Da silikon. Mašala, maša, gdje je čovjek, gdje je čovjek? Šlafen spava. Jo, ti si bez čovjeka. Ja. Da. Jeste stigli u svoju Deutsch? Ti si bez čovjeka, Boga mi. Ma nisam bolan, imam čovjeka. Nemaš ti me, njega Merkelova odvela, ti si bez čovjeka. Ne baš uti, ajde bogati. Ja Ne, pričam jednom drugom. pričam. Hvala, Dragane. Jo, jeste taj Dragan naporan čovjek. Nemoj mi dirati giftera, čovječe, da li si normalan? Vidi, stavi oba dvoje džozluke. Hvala vam. E, moj Savo, moj, pa kako si ti meni, malo posla? Ima rad svaki dan. To ono, Šta ja ima bi još? i dan, dečko mi je umoran, je li to? Nisam ja umoran, samo ako ti moraš. Ne mogu, hvala ti, ja sam umorna, Dragane, hvala Tebi Dragane. treba masaža, bolan. Ja, frau Sandra! Gilipter, big match. Pozdrav, ljudi, moramo li krenuti? Riči. Pozdrav, pozdrav. Ljudi, imamo puta dva, ljudi, imamo puta dva. Nema niko da pomogne Sandri i Draganu. Kakav Dragan? Debala. Dragan, ide Nema Dragan. Dragana ništa. Ma ide Dragan silu. Sad će ga moji prvi 11 popisati. Snajp! Oće. Hvala Dragane, hvala frau Sandra. Gdje je taj Dragan? Joj, kad moram pušiti ovako da se izmičem, ne znam da li sam povukla ili nisam. Pa jesi povukla ili nisi? Pita Dragan što ne smiješ igrati s njim. Nije zaslužio. Kako? Lijepo. Što je me blokirao na ovome Viberu? Ne znam.
Znam da je te neku večer čekao, nije htio ni s kim igrati, s tebe je čekao sat vremena. Evo ga priča vam, Dragan. Jel to se udvara s komšinci tamo? Alo, kad je moja iz Madriče, mora se udvarati. Kad je to radio? Snajp! Snajp! Gdje ćeš, Basa, ovo, snajp, šuti malo. E, čao, vidimo se. Ima li kabal, nem, imala je duži kabal. Ne, bogam, evo ga, evo, dobro si dovde. Hvala. A gdje ono, da vidi? Spava, ima da ti pokažem kasnije, kako ćeš? Hvala, ljubi, hvala, ljubi, vaj, brat, sve. Faj, priti si, Savo! Stani, stani, da nađem samo sliku. Jutra. Pavo, jesi kada onaj harmoniku svirao? Nisam. Možda ti pokažem? Nemoj. Gdje da pokažem, ba? Nemoj, ljubi te, brat. Da. Nemoj, ljubine. Nemoj. Ja ne smijem, banovat će ga. Nemoj, čekaj. Ajde, vire, hvala, role. A gdje je mu jutro, gdje? Pokazivat, pa zna Bog za me. Nemoj pokazivat. Daj nam sad posluje Zerinu. Gdje ljudi pište tam Zerin da su upali? Nemoj mi Zerini, nemoj, pute da mi mrtav večeras. Nemoj ljubit otac. Nemoj ljubit otac. Nemoj, Boga. Nemoj, neću Zerini. Doj, Boga. Neću Zerini, fine. Pa valja meni da poginim u da ću. Neću da poginim večeras. Iće sa mnom. Ko ti mati crne mi ruke, nutac sam sam crne. Udari ga snahu, udari, udari ga snahu, udari, tako, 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 malo na njega, malo na njega, malo njega, malo njega, malo njega, malo njega, rula, neka si snahu, tako, tako, udar, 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 aha, aha, udar, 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 oj, ko je tu? Vidi mama njegove, od mama sam. Ko je tu? Samo, otkle je otao! Sino, što imate to važu, što si broj danas od mene tražio. Oj, hvala Bogu, pa ne vidje. Hvala Bogu, pa ne vidje. Hvala, ja bi sam dok ti je došla. Mama, od vidi, od mama, daj vama. Nemoj, nemoj dolaz. Gdje ti je klanio? Nemoj dolaz. Nemoj dolaz, nemoj dolaz. Sada čekaj, Savo, evo vidim. Ja mi je, Savo, ljubite, brat tvoj. Savo, ja mi je. Oj, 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 oj. Joj, nije rohav. Ma nije Savina, vre. Evo, Savina, Savina, joj, Savina. Evo te kolači, Savo, da boda izgorio ako boda, da boda izgorio, Savo, da boda izgorio, Savina. Majku svoju, mamu, i tvoja, što bićeš mamu, matir. Boga je njegova, ozim. Ne, mojte, otac, djete. Nemoj više da voda vas, otac, udjec. O, odvidi ove, mama, sad ću još lijema. Mama! Nemoj, nije Boga, nemoj. Daj Zerinu. Ovo je to. Evo je nam Zerine! Evo je, odi, mama! Nije Zerine. Evo nam Zerine! On gleda. On gleda. On. Evo ja vam pušim, ne gledam. Nije, opravo. I baba. Nije baba. Nisam jebio sam zemlja. Kolači. Joj. O, jezno. Joj. Joj. Ja mi je, ljubite, brat. Ja mi je. Ja mi je. Ja mi je samo. Ja mi je samo. Izgino smo. Broj se od nje tražio. Jes, jes. Mama, evo ga tražio i... Oke, otac, jaj, da te neću kući. Ovo tavom, slučajno. Naš, dobro. Ma nije moja, pegamera. Bona sinu što smo igrali. Sinu što ona što smo igrali. Nije, vero mi da nije ona. Ne boj me više lahati. Ti mati svoj otmi. Otmi. Jes, jes.